Ne vraćaj nedrima nagim u cintaru lozu, od koje za udaram i mrtvami živ. Ti što dunje ne dozrele u zrenje trebaš kad boriš, i nesano note premeće sve što. Nedoljubljena pragovasta, oslušni pomno dublje. Možda čuješ kako bezglavljeni nenadno mogu krle sve nedopad kuku u krvavljeni. A oni, čije su duše odavno zove, oni što i sinom i duhom vladaju, a oči se mole kao da veruju. Oni što se na iskonu na koncu smeju, a vragu kumiju. Ker u tom odlučju prsnu na komade i posluša još, jer još je ostalo, još podršta ima od grada nasvoje. Možda čućeš vapaj svih uskrnavljenih, čemer umrtanih, kog krpe plod, koje svi kurva da zovu, a stravo mi leju. Kad ugleda zgurene kosti kako probicu pokraj tebe, osmehnim se, možda su bezdomne i besputne, i ko zna gde će im pepeo biti, čak i ako bezgrudne ne ostanu. Ne deri kolena pred pitominom klečeći, premetnu se u zverine lako, te u netrag teraju te mreti. U surto razume bacaj, ne grosnom jasnoćom ambi se premosti, bez da ne dani. U netrokod put, u zaborav nož, a u glavu vid, da ti srce u stemi ne išti. Ti, što dunje ne dozvele u zvenje, teraš kad boliš, i nesanu note premećeš vešto, tek osluši malo kada sve začuti. Možda čuješ nešto. Čebetom prekrištovi niti minuti.